U Domu kulture trude se da zadovolju ukuse svih građana Pirota. Sve njihove aktivnosti teško je pobrojati. Direktor Miško Ćirić ocenuje 2018. godinu kao uspešnu, u kojoj su radili praktično 365 dana. 1. januara smo već radili u najveću, ako se sećate, bio je koncert grupe Galija, zatim smo imali sajam knjiga i grafike, Vladimir Pištalo je otvorio sajam knjiga, imali smo književno veče Aleksandra Dugina, imali smo puno koncerta tokom godine, najznačajniji su svakako koncerti koji smo pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture organizovali, kada je došlo više umetnika iz Italije. Imali smo koncert Bojana i Nikole Pekovića, rusku grupu Perezvon, za pirotsko leto, kao što se sećate, bile su grupe Sars i Van Gogh, imali smo tamburaške orkestre, duvački orkestar iz Rumunije. Velika pažnja poklanja se folkloru, a organizuju predstave za decu i odrasle. Imali smo koncert nacionalnog ansambla Venac sa Kosova, dečije pozorišne predstava Priča se po gradu, stand-up komediju Nikole Đuričkog, Međunarodni folklorni festival koji je ove godine, gde su ove godine bili gosti Kolumbija, Kostarika, Rusija, Makedonija i naravno naš ansambal, Sajam lova i ribolova. Folklorni ansambal je ove godine imao sreće da gostuje i u Portugaliji. Bili smo nekoliko dana na folklornom festivalu u Portugaliji, jedini predstavnik naše zemlje. Bioskop Doma kulture radio je odlično. Premijere sjajnih filmova Piroćanci su mogli da vide u isto vreme kada i ljubitelji filma u Beogradu, ali i svetskim metropolama. Mogu da kažem da je ove godine zaista radio fantastično. Imali smo preko 58 filmova u 333 projekcija. Preko 20.000 ljudi je posetilo bioskop, što je zaista podatak za nevericu, maltene. Do pre par godina smo zaista imali velikih problema kad je bioskop bio u pitanju, sada sa tom novom opremom koju imamo zaista možemo da budemo prezadovoljni kako funkcioniše bioskop. Počev od večeras pa do nedelje koncerte će održati sve sekcije Doma kulture. Za doček nove godine nastupit će na trgu Mira Škorić i Dragan Kojić Keba, uskuvano vino i vatromet. Dom kulture već ima i plan za narednu godinu. Najvažniji događaj u prvoj polovini 2019. godine je jubilarni 20. salon knjige i grafike. S tim u vezi raspisan je konkurs za najbolju kratku priču koji traje do 25. januara 2019.